vidjeti jednoga dana i reći će mi da sam bila u pravu. Ja ti želim stvarno sreću. Ja želim da dočekam taj dan. Veruj mi da sam se spasila, da mi je skinut teret sa leđa, da sam sada slobodna, u smislu bila sam vezana Srbiju zbog njegovog posla, bila sam vezana za sve, bilo je predodređeno njegovom životu. Veruj mi, svu sreću vam želim. Svu sreću, kunem se u moju. Malo pre, ispustam te nekog više, jebote. Najiskrenije, rekao sam čak, i rekao sam te, Ana Koreć, kad sam onda plakala, rekao sam da mi je... Hoćemo da igramo, igramo ćemo, napustimo sto. Da mi je u trenutku žao Une, jer sam videla sebe, evo upravo to, jer sam videla sebe da skačem za njega, dok on kao pička čuti pored. E, vidim sebe tu i vidjet ćeš jednog dana, ne da ja mi želim svu sreću. Svu sreću, da naučiš sa svojim greškama. Ti si skakala za mene, ja ću da ga pričam. Da naučiš sa svojim greškama, ti si još uvijek neiživljen. Ja vrlo dobro znam, ako te još više opali slava, trending broj 2, ode na 1, druže, ja vrlo dobro znam šta ćeš ti da radiš. Ja želim svu sreću, Luna će me vidjeti jednog dana, ne daj Bože da sam u pravu, ali Luno, ako me vidiš i budem bila, priđi i reci mi, jer znam sigurno, znam kakav je, znam da je